Kada govorimo o ostalim investicijama koje je takođe predsednik najavio do kraja ove godine, jedna se odnosi na Aleksinac, investitor će biti Magna, koja je već od 2012. godine prisutna u Srbiji, podsjetiću vas na njene projekte u opštini Odžaci od 2012. godine. Do sada su zaposlili negde oko 1797 radnika. Ovaj projekat će takođe biti vrednosti oko 9.100.000 evra, zaposliće 570 novih radnika. Ono što je jako važno da se kaže da je Magna ozbiljna kompanija koja u 340 proizvodnih kapaciteta i 92 razvojna svoja centra u širom sveta zapošljava negde oko 160.000 ljudi. I za nas je jako važno da kompanije sa ovakvim kredibilitetom dolaze u Srbiju. S jedne strane potvrđuje svu, da kažem, kredibilnost Srbije kao investicione destinacije, sa druge strane šalje poruke i nekim drugim i takođe uspešnim i dobrim investitorima da budućnost za svoj posao prepoznaju i nađu u Srbiji.